Ja bi opet se popolnio počkanje sa dve ruta, pa pokrije pola dola. Što to boće? Dobro. Tu vidiš šta se glasalo. Objektivan, sad i reći da je.
Ima Boga, ima Boga. Kako sa perfektno. Dobro. Evo se. Kako ja znam da sam. Ja vidim da je bilo da se čini. Baci se njima igrati. Bravo, dovoljno. Bravo.